Simče, tu sa njegovim BMW-om. A tu mi stoji BMW, bro. A ti si u njemu, sine? A, tako mi stoji, bro. Pa, brate. A? Dobar je, sine. Vidjeti. Hm? Gde mi je, bro? To je gazde bez Simče. Ima se možda. Je ga sredio, jeste? A? Je ga sredio? Sredio. Što ima kod tebe, sine? Ništa, bro. Kad zašao? Došao sam oko 9. Uva, si poranio, brate. Pa ja uvijek tako. Dosadno kuće, ja? Ma da, ja uvijek, 9 sati, ja sam ovdje. Uka, uka, samo uka. Jedna pljeskavica, visuška. Uka! Zdravo, zdravo. Svima, buljaši? Jesi, bade. Šta se radi? Čekamo tebi, vidimo šta ćemo da radimo. Pusti mi, Johnny. Šta ćemo danas da radimo? Johnny, pusti čovek, nam ga jašeš. Ceo dan ga jašeš, brate. Da ćemo da radimo. Da ćemo da radimo. Što? Pa, imamo jedan poliče. Mora da idem kod nekaj vrde. Šta ti je? Da primu neki zetelj. Tepnu sam ono je prst što si isekao na ekstra. Da vidim. Što sam, sa ekstra, vidiš? Vidiš kako je natekao. Ne mogu da iskrivim prst, brate. Brate moj, kad je to? Od danas ili? Od jutra sam. Pa kad si isekao, ima 3-4 dana, brate. Juče sam se sekao. Gde? Ekstra ovde, kad sam tražio daske za jebeni onu jamu. A nije to juče bilo, to je bilo prekriče. Da, ali međutim, evo kad sam ustao ujutro, brate, nešto me boli, pa, znaš, ja gledam... Nijem budu sam žena, pazi na ovih sjevica. A, brate, što da ne, brate, kao da požuriš malo, da sredimo što prije, brate. Ajde, sredi, brate. Ali, dobro, radit ću ja se jednu ruku. Ma jok, bre, nešta. Pa šta da radimo, ne možda radit čoveč, povređen si. Ništa, Kavirić mi dođe tu sa špakom, stavi ovde, ja sa levom, brate, koliko mogu da izvučem, brate. Ma nije to nije to posao, to je. Ali ne mogu da vatne špaku, kako ću vatne špaku? Ako ne možeš, ne možeš. Ili vrede prima i ne... Radit ću prima injekciju u neko, vrat. Ima za ti knoji. Pa mora primiš injekciju neku, to ti je trovanje neko sve. Tako je. Dobišiš trovanje. Ovakav bio ekstra, crna, znaš ono? Pa da. Ovo je. Ja ga sam vuko dansko i... Što nisi rakiju, uvijek rakiju sipam, brat. Pa nisam odmah sam trebao. Rakiju uvijek sipaš, brat, i nemaš problem uopšte. Trebao sam, onaj. Pa sipaj sad rakiju. Nema. Pa idu nesi jedan čokanj, brate, ću čokanj sipaš. Nije, bro, još da je digitalno. Ali džabe sam moraš kod lekara da vidiš šta je to, brate. Ne me neće digitalno. Ja sam možda kada. Možda se sezaš, brate, si lud. Ja ne. Samo da nađem da li imam puno šta. Verujem, mislim je, kunim ti se, znam sad priču, brate, moram primiš tetanos. Jesi imao ti nekad ovakvu situaciju sličnu tamo? Kako nisam. Jesi primio tetanos? Jesam, moram se. Ja sam isto nije u ulicu, samo što sam ja imao... Ja mu kažem da mora da primi tetanos malo pre. Ništa, slušaj, ovako ćemo, brate, idemo, vozimo, obesimo u dom zdravlja da primi tetanus i onda... Ma jok, ne ide, ne, majke me, ba da znam da ću, ma kako... Ne, ideš, ideš. Sve, moraš ima da ti gnoji prst, brate, počelo već da ti gnoji. Moj drug je stao na XM, nije otišao na vreme. Kakve vre, beže, nemoj. Nisi mi se krivo nog. Reci me, vidite, brate, ti se... Ozmune ti kaže... Ja se bojim injekcije, brate, nemoj, ma, jo. Nek mi daj jednu tabletu, ma. Ma kako? Daću ti tabletu. Ići, ma jo, neću. Sad će sipa malo rakije tu i ajde. Ne znam, ja bih i na tvojom mjestu primio. Dule, brate, rakio, ajde. A da li ne možda radiš, ne razumeš? Sutra ne radimo, sutra ne radimo, preko sutra bobona, brate. Ali sve jedno, kapiraš ovaj, ne možeš tu rukom da radiš, brate. Dule, ja sam... Ma ne može da vatan je ono, brate, ja sam tako. Ne može ništa. Pa sa tom rukom radi, brate. Dule, ja sam tako isto, brate, ja sam tako isto, ali ja sam na rozi, a mi je prošao ekser, razumeš? Vidi oko, vidi oko. Isto rađe. Vidi oko, pa vidi tamo. Vimukar. Vukar, da je tamo, kamer. Ja sam začorav, ja. Ovo, da ti stoji uka. Kako lepo mi se. Ja sam začorav, ja. Vidim lepo. Kako sada? Ja sam čorav, ne ono. Ovde. Ovde. Lepe se. E, slušaj, javila mi se juče neka žena, brate, gore iz Skaraburme, brate. Dobro. Kao neki, kao invalid, navodno. Ja kad invalid, kao ima troje dece, bla, bla, bla. Kao da je pošljem 20 eura da nema šta da jede, kao. To je ona žena što te zvala, tebe besime. Mene zvala. To što je zvala tebe isto. Tebe besime zvala ona žena. Ja kažem, nema problema. I dali kaže, nemoj kaže njima tamo zato što su... Ja tako? Pa teraju žene 100%, brate. Teraju žene, daj... Nije problem, brate. Priče da nam pomognu ovo ono, a uzimo im pare, ko zna zašto. Ja sam rekao, ako hoćeš da pomogneš, sedimo u auto, kupimo namirnice, idemo zajedno, odnesemo. A ne moraš pare da daš. Ja mu rekao pa ne bi ni ja pare dao, iskreno. Ostao sam u glas, rekao sad ću da idem da kupim za 5000, znači da imate da redne. Kao ne, pa meni više kao trebaju pare, znaš. E, pa. Znaš? Pusti to, ljubite, brat. Evo ti, noći. Čekaj, ti gledaj. Čekaj, tako ti rekla. Da, onda ništa. Kao više mi trebaju para.
Šta će mi pare ako dobiti? Čekaj, se prvo tražila za hranu ili za pare? Čekaj, da, evo, djeci da kupi. Djeci, pa kupit ću ja djeci. Ne, hvala ti, brate. A nemoj veze, ne kradi šta god hoće, nije problem, brate. Pa nemoj da lažiš. Joj, gledaj ovaj Nokia, brate. Najbolje ti ako hoćeš da pomažeš, brate, ideš kupiš hranernice, vodiš sami, čao. Šta imaš da daš pare? Kupka se za vas. Pa hoćete da pozovemo da imamo šta se dešava s njima? Da, ajde, možda idemo da im pomognemo, ali njima, brate. Ajde, imamo da ih vidimo, neke namjerno. Evo, Žoka neka priča s njom, ili... Gledajte. Evo, pisala mi na Viber. Evo ti. Ne zna će se čuje ako budemo u pari speakerfon. Evo, priča s njom, Besim, evo ti. Drži, priča, pa ti se vam se čuje. Besim? Ti se, bre. Neću se javi, ja. Pozovi Nobiče. A sad je možda u komi, brate, znaš? Ne, ne, pozovi Nobiče. Da, koje? Ne, ne, pa, taj Viber. S Vibera broj. Nemoj da si sećeš uku, molim te. A to stoji 30 godina tu. Nemoj tebe, posle moram na sepsu. Ovaj, na... Inekciju. Ko ćeš zapili gdje se ideš? Evo ga. E, upaljam speakerfon, vidi. Jesi. Da, otvore, imaš slovo. Kako se zove? Ne znam, brate, nešto... Jovana, nemam pojma. E, čao Jovana, Besim, kaj telefona? E, Jelena, nije Jovana. Jelena, dobro, nisam te zapamtio. Oj, sad ćemo mi sa, kako se zove? Evo, pitaj o čemu se radiš, šta se dešava? O čemu se radiš, šta treba, koje pomoći treba? Pa, treba mi, brate, pomoć, pisala sam na sinoć Tuletu, vidio vam poruke. Da, dobro. Ovaj, kako se zove, nemam financijski ništa za djecu. Dobro. Da. To, ja sam pisala i tebi, jer mi smo se bili čuli da, prošli put, ono, rekao si da ćeš da dođeš. Da, nisam mogu da dođem, dobro. A kaže mi šta ti treba od hrane, da, šta? Pa, treba mi od hrane, brate, ti kažem sve, sve i svašta mi treba. Aha, jel možemo mi posle ako kupimo hranu da dođemo do tebe kuće ili kako? Možeš, je, znaš šta, ovaj, znaš ti gde je ovo romsko naselje? Znam, to znam ja, cela Srbija, da. E, kad stigneš kod one prodavnice, one Mira, gdje ona Pantera, ja ću da, pošto ne znate li puta, pa, znaš ti, ja sam da, zapačena. Ali ima, ja sam zapačena do puta. Koje bandere ima tamo? Koji ima, ti je bliže tamo? Ima dosta bandera tu, nema jedna. Prođeš, Besime, prođeš plavi most. Dobro, onaj mali, dobro. I na gore, jel' tako? Uđeš u taj most i pravo gore, ja ću da te čekam sa detetom. Dobro. Pitaj, možemo da je snimimo ako nije pravo? Jel' može da se snime to ili? Pa, možeš mene da snimaš sa djecom. Preto, možeš. I kuću, i kuću. Mene i kuću, jel može i kuću? Može, može. Dobro. Ajde, ajde. Čekaj sad ovako, za koliko para, ona meni jučer rekla za kao 20 eura da je kupimo hranu. Za koliko para da kupimo? Ja mislim da je korektno da je korektno 5 soma za hranu, mislim da je dosta. Pa, brate, moji uzeti za tu djecu neki moji mi to je. Je tražila 25 soma vrhu. Je to korektno? Korektno, ne, brate, realno, brate. Evo, ja ću isto za 3. Neka, dosta za 5, sine. 5 i 3, ja. Ne, ti pokrij gorivo, brate, eto. Da, može i tako. Evo, je, rekao sam da ću da dam, znači ja... Pa, ne, ti kaži da si ti kupio, neću da kažem ništa. Ti kaži, ne. Ti nosi kese. Ne, ja samo ću da snimam, sine, mene ne interesuje to, ja nisam humanitarni radnik. Ti možda kažeš, evo, mi smo doneli za tebe i to je to. Slušaj, možemo da uzmemo ovo, pa ne idemo, što da radimo, nemoj čovjek da radimo. Ne možemo da radimo, samo imamo da idemo i tamo da džabe sedimo. Brate. Dobro, ko će od nas ide sa Besimom, brate, na Karaburu? Žohar ide, to je sigurno, on je leva ruka. I ja ću da idem. Uka? Pa idemo svi. Pa ima mesta? Šest. BMW idemo samo, tako? Idemo samo sa BMW. A sa Besimom i BMW idemo. Pa imamo mesta. Ovo je moj. Daj Milošu da mi ne kuka više. E, može tako onda, odemo da pazarimo,
Da, gdje možemo da pazarimo? Ja ne bi išao, brate, tu je pastolj ovdje što ima paradajz luk. Ne, može. U Karaburmu ona predavnica, ona velika predavnica. A što, evo ti prodavnice. Samo ćemo. Pa da, možemo tamo, bre, da. Ima velika prodavnica. Pa dobro, kupit ćemo ovdje sve jedno, isto mi ćemo. Ovdje sve, bre. Ovdje smo, ti nije tamo. Onda danas ne radimo, idemo da odnesemo toj ženi namirnice, da vidimo šta se dešava s njom, u čemu je njen problem, neka malo priča. Pa ako budemo nekad mogli nešto da je pomogne, pomoćemo, ako ne, idemo dalje i tako se odruga. Može? Može. Odlično. Kako je bišlo da znači? M, N, K, N. Pa nije N ovo. I. I. Aha. M, I, K, I. Miki. Tako je. Nabijem ti ovo liki. Ajde. Ovako, slušajte, znači uzeli smo, znači, salame, sokove, kupus, krompir, ulje, hleba, smoki za decu i leba. Dosta je, brate. Ajde, za prvu pomoć. Slušaj ovako, znači, besim ga ovako, pošto idemo na Karbarmu, tako, znači, tamo gore nas imamo mali Leskovac. Ali prvo idemo do doma zdravlja da ti pogledaš ruku. Prvo na kuspu. Ako mi daj nekcu, ja neću uzeti. Neće, ne sikire se, imaš ovakav svom, da uđemo i te drži za ruku. Ajde. Ko malo dete, može? Držimo za ruku. A za koju ruku ti me drži? Pa za ovu donju. Johnny i Sakris, gdje ćete vas dvojice, jere? Patike, ja? Koliko imaš love? Ne, 2000. E, dobro, imaš za patike, to ti patike za posao. U stvari, u ove čuvaj za posao, a one da nosiš. Ti da kupiš patike. Ima Johnny lovu, Johnny na karticu, bata šiba samo. Johnny, kupi ti patike, isto imaš lovu, šta? Možeš da sušiš. I vodi ga da soše, si čuo? Sutra s Tamarico, malo sine, mora budeš gospoče. Tako je. Aj, čao, sine. Bojim se injekcije. Znači ja, znači od kad sam ovdje, znači 18 godine, ja imam knjižicu, ali nemam još izabranog lekara u dom zdravlja, znaš što? Pa dobro, ja mislim, ja Žohar išao više puta kod lekara, ono kad imao tumor mozga, tako Žohi? Ne. I ovaj, da, ja mislim da morate pregledati ovdje. Moraju se. A šta prst, brate, kam? Pa ništa, kaže, gura si prst tamo da ne treba i sad možeš to sankcioniše. Oni će da kažu može, ne može. Kaže, ajde primaš tetanus, će kažem nešto ti, ne mogu. Ne, boga mi. Mora primiš, sine. Mala igla je to. Malo je to, zažmuri samo, prođe brzo. Ne, kada daj mi neki... Biću ja pored tebe, dođi, ima te držim za ruku, ozmijem ti kaže. I Žoki za ovu drugu. Nemoj, nemoj, ću za nogu. Da. Biće ti bolje. Da ne mogu ti se bojiš doktora, čovječ. Pa dobro, već ljudi se boji. Pa, brate, bojim se zato što... Šta ja znam, brate, da ne puca igla u mjesto to. Ma neće, pa ni to stena, brate. E, imam tvrdo mjesto, ja, brate. Čelik, pipa. Pa, Žohi. Znači, kad završimo sa lekarom, palimo na Karaburmu, tako? Da, na Karaburmu. Dobro. Pa ja ću da kupim uz put neki burek, neki jogurt. Kome? Njoj? Ili sebi? I njima i nama. Au, dobro, besimče. Nemoj Uka, ne, Uka svojma obradova, vidiš? Uka ću ovu. Uka ću ja tamo. Samo da budu masno doma. To, gazi ga, sine. Vidiš kako ide, kada sam? Znači, opravio ga za sve pare, brat. Opravio ga, da. Pa da. Ali, brate, mnogo para života. Mnogo. Mnogo života. Jel, jesam dobio žuticu sad, jesam? Nisi pošutao. Da, brate. Znači, stigli smo ispred doma zdravlja. Ko će da uvede, imaš tu zasnu tijelicu, imaš? Imam. Ko će da uvede besimčeta unutra? Ja sam Miloša. Samo ja i on idem. Ti i on, ajde. Ajde polako. Besime, držimo ti palčeve, sine, ako bude vakcinacija, deri se. Juuu! Ako bude nešto, zovi nas. Sad kad letu, kad letu, i svi, kad udaram, da se... Ja mislim da me gore drugi sprate, znaš? Da, gore, da. Ajde. Besim se usra, sine. E, ste našli da sednete jajer, ja? Pa ima 100% kak ciniš sada. Moće, brate, znate komu prst. A on se plaši od nekcije, to je nenormalno. Plaši se. Usra se živ. Pa nisam vidio juče, nisi juče žalio. Pa nije ga poveo. Žalio kod mene, ali ja sam rekao, gledaj. To je opasno, brate. Kako ne bre, čuri, sve ko ti prst bre, brate, ako se bre... I to u ekser, ono, zrđa, brate. Pa da. A? Ne bre, u ekser. Tetanus, pa primit će, da bre. Imam
me još dvoje ispred njega pregledala ga. I? A mora čeka red. Pa šta je bilo? Smenula i ne. Promenuo je boju. E se usro? Usro se. I samo je pogledala ranu, samo ovako na brzinu, pošto nije na redu. Da, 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 da. Kažem, vidjet ćemo, verovatno ne treba. Laknulo mu je. Ajmo da ga nokne 100%. Ma očevite. Koje radi, koje doktor je? Ne znam, neka. Nije stara, mlada. A mlada, onda nije moj doktor. Ne, ima još jedan ispred njega i to je to. Pa da čekat ćemo što vam sigurno 20 minuta. Gdje ti telefon? Da. Šta? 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 Neću, brate. Bog čega si, ne? Neću, brate. Mora kaži bog čega, brate. Neću, imam jedan princip, neću, nek snimi sam, brate. Ako bude moja pjesma sam da izađe, nek izađe. Ako ne, nikome ništa. Znači, hoću sam da uradim pjesmu i čao, brate. Neću sa besima i kraj. Nek uradi sam, brate, ne nešto što ga mrzim ili tako nešto, ne Boga mi. Nego, brate, hoću sam da uradim i to je to. A hoću da budeš nezavisan, što bi rekao? Brate, imaš nezavisnu karijeru. Neću sutra dan da mi kažu, evo, Ljali, zbog mene ti se sad razumio. Uzdigo kao. Da, to neću, brate. A viš da bi ti rekao to besim? Šta viš da ne bi? Pa bolje nego ja ga ne znaš nikad, brate, s tim sam odrastao. Realno. Znači, opasna jelica besimista, umi da ga zavuče, a? Samo čeka priliku ko koba, samo ga kljucne. Neću, ja se ne ljutim, sine, Boga mi. Nek uradi sam, brate, ako bude za mene kad pesma, nekada izbacim ja, okej. Okay. Ako ne, Bože moj, tu sam uz vas, brate, ja od vas se ne pomerim, rekao sam nikad. Tu ću biti uz vas uvek, brate. Znači, dobro ti, Ljali, samo uklopi si svoju ekipu, pliva što kažu. Bore mi ne treba, brate, sve imam, sve šta god mi treba, tu ste vi da mi pomognete. Znači, brate, ko sad što mi je dobro, nikad nije mi bilo, realno, brate. Dobro, sine, dobro. Nek uradi on sam, brate, hoće da uradi pesmu. Dobro, reći mu posle. Ti mu kaži, stvarno, ti mu kaži. Reći ću mu. Dobro. Šta se dešava, da čujem, momci? A? Mislim, nije zdešao, ali moram. Htio da mi da vakcinu sad. Vakcinu da mi da, ne vakcina. Injekcija. Kaže, da me ne čuje. Jer imaš i sudu injekciju. Da, a... Danas si izbjegao. Da sam znao, ja bih uzeo sad. Ko bi sutra? Kaži, ja si pio nešto, rekao, jesam do piva. Što si to rekao? Plašim. Znam da ideš sutra u borcu, pa za mjesec dana, za pa za šest mjesec. Ali sad moram da odmorim, šest dana mi rekao, kaže da odmoriš. Nemoj da radiš ništa, kaže. Ozbiljno? Da. Au, šta ćemo da radimo šest dana, ljubite, brate. Šta, taj živ, ne sekiraj se, Dule. Ja radim i ovako. A čekaj, šta ćeš da radiš za vakcinaciju, čoveče? Sutra idem po vakcinu. A što nisi primio odmah mentolu? Sutra idem u tamo. Boji se, neće ni otići. Ići ću, kaj. Ne, sutra mora ja da idem, išemo zajedno. Evo, ići ćemo zajedno. Ne, nalog, vidiš. Morat ću ja da vodim. Da treba si ovdje da primaš, ovdje ti je bliže, gdje ćeš u borču, sutra, brate, hvala, moj. Sutra, idem s njime tamo, uzem, kaže, evo, malo, evo, neka mi kaže. Da sam znao da je ovolika, je uzem, ja sam mislim da znaš. Pa, brate, je, ali ti imaš sebe, vezu u borču, imaš sve ovdje, sine. Sutra idem tamo. Evo, dao mi je put. Treba si treba da idi mi kupi ovaj, mast. Evo ti ovamo. Imaš apoteku ovdje kad budemo krenuli sad kupit ćemo. Ovo je gora, ko radi. Ma ta ne radi, to se raspada. Ena apoteka. Da. Dobra apoteka, imaš dve i deset. Hoće vidiš. Čekaj, noga ne boli. Koja mam, di? Ne znam. Kaže, hoćeš da zapamtiš, neko napiši mi tamo. Hidrocikling. Hidrocikling. Ovaj kako se zove. Kaže, moram da odmorim sve sada. Sada je žmanjika, je moj. Neću je, ću da radim bez jedne ruke. Dobro, znači ovako, čekamo Ljali da dođe za poteke. Idemo on će vjerovatno za 10 minuta po hodu vidim da se vuče i ovaj idemo na Karaburme, može? Tako je, može. Odlično, odlično. Ja rekao kaže. Ja kažem, slušaj, rekao, boli me, znaš? Kaže, ali duboko je, kaže, ovdje na ovaj mali prst, kaže, tu ti je to, duboko, to je, znaš. Tu ti je. Ovo kaže, nije strašno ovdje, znaš ovdje. Ne, to je greb. Tu je samo si grebao, a ovdje si nabodio. Tu je problem. Mora da primiš vakcinu. Kaže, mora. Ja. A zašto rekao tri komada? Kaže, pa tako ide. Prevanciki, prevanciki. Da, ali ja sam rekao uzao kad sam bio u školi, da te od škole, ja vama ništa nisam uzao. Kaže, ovo moraš da uzmaš. Dobro, ona dva komada i masti, da bi... Da. Gotovo kad je rekao i našla ga čime se zvanje. A gledaj sad, kakav sam ja radnik za gradsku čistoću, ili tako? Jel mogu da budem blesao da kažem daj mi mjesec dana da odmorim? Mogu se. Jel tako? Mm-hmm. Ali ja neću da radim to. Neću ni da sebem upravnika, ni mog postovođa. Niti direktora. Hoću da radim. Pa mogu si da imaš bolovanje, da. Znam, evo sad, hoćeš kaj, neću, hoću da radim, brate. Šta, hoće, prođe za 3-4 dana, prođe. A
neću da uzem bolovanje. Pa mogu, što misli uzem makar slobodno 2 dana, 3? Ma neću. A kontrola? Kontrola? Joj, ne rekao kontrola. Ne, utorak je. Utorak, a? Rekla za brać. Znate to, ne mogu ne ubrzati. Ajde, ubaci dete unutra. Pa nema mesta, kako? Dje, daleko živiš ti? Gde živiš? Pa još sam, ovako, pa gore. Pa ajde, pođi ti gore, pa nema gde mesta, deće. Daj dete baram unutra, bre. Ajde, na krilo, dođu kod mene ovamo, dete. Uko, ajde ti, slušaj. Ajde, dobro. Bolje pođi ti iz peške gore, mi ćemo za tobom, ajde. I ovde je prodavnica druga. Hm? I ovo je prodavnica. Ovo ovde, a? Da. Brate, šta je ovo, brate moj? Pa ne, subot. Ja nisam ovdje, ja sam ovdje bio prema 15 godina, kada je neki lik umro. Da smo imali neku pogrebnu firmu, pa smo dolazili ovdje, radimo nešto, nema ja prema neku sahranu, brate. No, nisam dugo bio ovdje. Ovo je žena pozao. Ne znam ja ko je ovdje. A grevota, bre, daj da ubacim unutra, bre, brate. Ajde, bre, besim. Gde ne ubaciš kad ima nas petor u auto? Gde ne staviš? Ja li izađu ovdje? Da vačerimo još ovdje, brate. Ne, bre, što ubaciš. A, brate, nek ide peške žena, brate, šta, možda hoda? Dobre, ne, daj Bože, ne ide, mislim na to ljudi. Pa dobro, kaže, možda hoda, šta? Pa hoda, ali viš kako hoda, grevota. Pa dobro, znam što da radim. Kako je došla, ako će da se vrati? A, zi ti, brate. Pa šta? A, jes. A, polako, nemaj se žuriti. Da vidimo šta, kako je stanje kod njih, ostavimo tu hranu. Ode mi je kolega. Idemo posla, dalje, što kažu. Ode kolega posla me živi i rekao da idem da dođem. Vidi gradnja novo na. Treba da dođem da mu zidam ogradu. Da bi kuće ima ovdje. Ovdje sam. Da. Kolega. Da, pa tu. Ovdje, ovdje živi sam još. Moj kolega. Treba da dođem da mu radim. Da bi kuću napravio ovdje, brate. Ne znaš da ona živi. Da nas prođe. Mala, možda skroz dole tamo. A kako da idemo sad? Mislimče, bio bi dobro, brat, da staneš tu. A stani ovdje, sad čekaj ovdje. Još malo napred uđi tu, imaš presu tu. Čekaj, ovdje ću da čekam. Ma nemoj sred puta da ne dođe neki auto, neki tamo mjesto. Sad, moj auto ide na ti. Pa da, neka sad čekaj što. Evo, da mi živi čerka mene. Gde? Evo, pravo onda svetlo, davo. A viš gdje je ono svetlo, onaj referik? A dođe tu kad živi čerka? Da, evo, gdje je onaj referik. Evo ti ga zet pozadi. Gdje šta? Da, da. Svarno? Slupo se. Pa javimo se. Da nije, pa možda, on, možda živi ovdje, brate. Ovdje živi, stopa se. Kuće posliš dole, a gde živiš, dole još? Još dole, pa jedna svakog dana prati. Koliko ima dana, 50 metara, 100? Dole, dole. A gde kafe zale? Pazi. A gde kafe zale? A gde kafe zale? Šima, brate. A gde kafe zale? Znači, ajde, upadajte. Ajde, pa i blizu je, kaže, tu, blizu je, tako? Da, možemo mi teško polako. Možemo teško. Ajde, pa tamo ćemo da pričamo, baš možemo. Baš ajde. Evo, deo. A? Molim? Da, ajde kad se vratimo, znači onda... Svi se slikamo, okej? Okay. Slikat ćete se, ajde. Ima i bezobrazne djeca ovdje mnogo. Viš rekao su bezobrazni, pričaju, brate. No, ima mnogo kerala, kaže. Hm? Pa pali su nas slike. A šta je ovo, deo kuće napravljena, brate moj. Ovo je džumbus ovdje uka. Ne boje se, ima 10 kera tamo. Šta je ovo, brate, čopor ovdje. Ljubite, brate, usta. Popi vode, ima kvalitu. Uf. Pa daleko ti je prodavnica, baš od... Još dalje ima. A čekaj, šta je ovo ovde? Ovo je neka vukojebina, šta je ovo? Na gore su groblje. Lešće? Da. Lešće? Joj. U, brate, vidi pacovčinu. A čekaj, znači, tu je lešće, a? Pa vas ima da ruši sve ovde. Kako neće ove ti groblje ovde? Pa sve će da vas ruše ovde. Brate, ima. Ti ostane, čekaj, to su. E, Dani, ostani kod kola, molim te. Nema veze, neće niko dira kola, ajde. Samo zaključaj auto.
Laki je, Miran, laki je, dobar je ovaj. Dule, da ti ovdje govori. E, nije veza, Dule, možda preskače, Dule, brate moj. Čekaj, ne da se vratim ja. Ajde, dođi. Dođi, besi, mene, boj se mi, dođi. Čeka Dule? Nisam ja čeka Dule, samo Dule. Ovo kuću, ovo kuću, ovo kuću, ovo ne mogu. Koji donesi imam kuću? Znači da se imam u tebi dok idemo od dama. Ovdje, kod mene. Da. Ovdje, dobro. A ovdje? Tule. Jeste ponuli hranu, brate? Nismo, sad ćemo, brate. Donećemo, brate. Sad ćemo. Gledaj. Moje siromašni žele. A, imate spuštene plafone, a? Ovo se osjeća blaga ovdje, brate moj. Šta je ovo, brate? Kad otvoriš ovdje, ona je drmo. Da, da, da. Sve buđavo, sve katastrofa. A zato smrdi na blago već. Zato na blago se osjeća. A znači, samo ova soba je tvoja? Samo ovo. A ovo vamo? Ovo nije moje, to je od mog svekra, svekrova sam. A, čekaj, mi ćemo ovoj kući, ovo je tvoje sve, tako? Ovo, da moj. Samo ova soba, kao što je njima. Samo ova soba, tu je spava sekrvi se krva. Aha. A ovo je samo moj. A gdje ti muž? On nije tu, otišao. Gdje? Otišao. Sjedi malo, viš kako dišeš. Da svira klavir. A u zatvoru je? A u... Moj ti muž, sjedi, kako se zove? Van da ga znamo, kako se on zove? Pa kako ti kažem? Agron. Agron? Nije tešto. I koliko je dobio zatvora? Godinu i pa dana. A od skoro to? Pa ima, boga mi, mjesec dana. Pfu, brate, si u problemu ovdje. Namestili smo, on radio u otpadu dole, privatno. Mhm. Radim. I neko krao na bakaru. Šta znam, i oni namestili na njega. Namestili? I ne znam, tamo malo, tamo malo. Kako možeš da namestili na nešto ako nisi uradio? Pa bio je. Pa ne možeš da... Dule, i... Čekaj, neka ona priča, brate. I kaže, moraš ti da ideš dok se ne nađe ovaj krivac koji. Što on je radio kao tu i to, pa svalili na njega. Dobro, mi smo ti doneli nešto za djecu, da imate da ide da pijete. Hvala vam, hvala vam. Vidjet ćemo, ne obećavamo ništa. Pa mislim, ja ne znam što si ti, ti si meni se obratila generalno za tu hranu, ti treba hrana, tako? Da, da. Mi smo sad doneli hranu. Da. Sad ne znam, tebi treba verovatno ovdje se nešto adaptira, ali opet ovo vidiš da problem je ovo što ti si vamo, oni su tamo, on je tvoje. Prozor, polomio sam, nemam prozor kako treba, nemam ništa. Ovo je stvarno da ti Bogu da plaćaš, neće niko ti pomoći. A koliko beš imaš? Troje djece, tako? Troje, otišli su mi dvoje kod oca što neće živjeti ovdje, što nema lepe uslove, kao nema kupatilo, nema ništa. I otišli kod mog oca tamo, Oranđelovaca. Oranđelovaca. Pa vidim po govoru da nisi odavde, baš su njime rekao po govoru da mi nisi odavde, deluješ mi. Nisam, ja sam rodom iz Oranđelovaca tamo. Pa bolje, tamo sigurno nego ovdje. Pa bolje, imam... E, sa ovaj očas može da se palite, nemoj da ložite jako. Boga mi, znači može da se zapalite i to dobro. A ja ne stavim jedno drvo, ono džabano, jaka ova furuna. I brzo ono gore, znaš. Jel imaš drvo, nemoš ti? Nemam drva, ali idem gore po ovim. Džubre to skupljam ovako, ove daske da ložim. Ne, ovo znači, ja kako živim, ovo je katastrofa, samo da plačeš, da plačem, ništa. Idi, ajde, donesi, idem, donesi neke kese, brate, ajde, kaži Milošu, dođi vamo s kesama. Pa ne znam šta možemo mi, šta bi ti... Znaš šta bi ja volao, čekaj, da mi samo nabravice ovo, da mi ne kaplje ovo, tavan, i da mi namestite ako može jedno, makar malo, kupatilo da imam da se kupam s detetom. Jer u korito se kupam, kad unesem korito tu, grijem vodu i kupam se. A ja sam bolesna, mogu ne mogu da sednem. Kako treba u struja radi, normalno. Da, da, sve normalno. Samo ovo, neki put ovo, vidiš. Da. Kad palim ono, neko večer počelo, ne. Varnica. Gdje mi je došla? A šta ti s nogom problem? Jesi sudar... Tako sam se rodila. Tako sam rođena. Imaš neku penziju, nešto, država, nešto? Ne primam ništa, ne primam. Pa čega živiš ovako, ne radiš ništa, čega živiš? Primam, reći te lažem, primam socijalna, šta je socijalna? 6.000 za nas. Za 20. Pa ovo, brate. Koja nisi tako primam ja? Pa ti pomažu svekar i svekrva nešto? Ne pomaže, sa njima nisam u dobrim uslovima. Zbog čega? Neću pred kamerom. Dobro, nema veze, mislim, niste dobri, da. Da, ne, nisam. Da, nemoj prosto. Uslovne, da. Nisam sa njima. E, ide malo u školu, ide? Ne ide. Koliko ima godina, da? 6 godina. Pa mala je još, bro. Da. Ići će?
A dobra mi, a kad mi kaže pre nek sin od neka, mama gladna sam od čega, kažem nema sine, šta da ti dam? Šta da ti dam kad nema? Eto ja sam kažem, bila bi vam zadnja samo, dala bi jedno makar malo kupatilo da imam sanju da se kupi. Ne boj se. Nećemo, šta ti je? Ne boj se. Neko otvori prozor besine, pošto nema svetlosti ovdje. Ništa ovaj, znači imaš problem sa tavanom? A vjerovatno imaš i sa krovom, brate. Da. Pa kako? Pa krov, sve bitno. Ne, vidi, puklo mi onaj, vidiš bez... Pa vidim ja. Ovo po pravilno mora bude da se radi sve ovaj krov, sve. Da se radi, da se kute grede, gore dole, da se radi svako lako. Staklena vuna, gipsene table. Hvala vam da vam da Bog sreću, zdravlje. Jesi donao sve kese, tako? Sve, brate. Znači imaš tu, sam ti jedno 10 salama, kupus, krompir. Sok smo uzeli, eto. I evo ti, evo ti štoliko, znači, to je koliko možemo da se raširimo, da imaš, eto. I ako sam ti ja isto obećao, i ja ću da ti dam. Samo da vidim. Evo ti 3000. Hvala, da sam ti dala, Bog, tebi i tvoje djeci. Kupi nešto za djecu, nemoj da pustiš djecu u gladnje. Ja da sam imala, svaka majka bi volala svoje djece. A znam sve, nemoj da mi pričaš. Priušti i da da. Aj, ne bi nikakva majka volala svoje djeci da da. Kad ja? Nemaš, nemaš a ja sam plus i bolesna, da. Ne mogu ni da hodam ni 200 metara, daj mi ono, nemam ono, kako ti kažem, ono, teže od noge. Kad me ono zanese, ja padnem, ono, da idem, da hodam. A čekaj, odkud tebi broj moj, ko ti rekao da mi se javiš? Pa mislim da se javiš nama, kažem, pošto smo mi svi zajedno. Pa neće te lažem, u našla, ajde ku Google, znaš da vidim, pošto ja vas pratim, ne su pravo tebe. Da. Pa nekome da se... Kako da kažem? Da se nasloniš. Za pomoć, tako je. Ništa, pazi ovako, mi ćemo opet doći, ovdje imaš namirnice za jedno da kažemo, ajde, 5-6 dana sigurno. Ko se tiče suhomesna tog, imaš tu... Dobro, ovo kupu si ovo ne, ali imaš suhomesno, znači... Ovaj, doćemo mi opet za jedno 6-7 dana, ako ne budemo došli, ja ću da ti, ne znam, pošaljem preko pošte 2000 nara, čisto ti malo pomognem, eto, imaš da... Bog te čerke, da je to... A sad ćemo da pogledamo sa spoljne strane kako to izgleda, pa da vidimo šta možemo. Kako smo ušli, možeš samo odavde. Sa one strane, da. Može, nije moj, ne skoče da se svađa. A dobro, sad meni nije jasno, ti kažeš, ti živiš ovdje sama. Kako mi ovdje, mislim, da će ti dati mi struju, nešto da kao telo? Ne, imam ja struju. Jedino da zatvaraš ovamo i da mi otvoraš ovamo. E, to sam tela, bravo. Zatvoriš vrata ovdje, otvoriš samo vrata i čao. Može. A ovdje mi otvorite vrata i jedan prozorčić ovdje. Samo da imam ovu svetlost, no ja ne tražim ono pretarano. I jedno kupatilo da imam za vrlo za djeca. Ja ne tražim ono što kaže ono sad pretarano. A gdje sad da se kupaš, gdje vučeš vodu, kako vučeš vodu? Imam česnu napad. I onda vučeš ovdje, upališ pa se kupate. Da, da. Imam korito jedno, kupam nju, pa uđem ja da se kupam, pošto ja ne mogu, sam bolesna od noge. Ja, da izvinete, stoječki se kupam. Ne, pa normalno. Pa dobro što možda se kupaš. Ja. Kako ti beš ime, izvini. Jelena. Jelena, da, Jelena. Ništa, ajde da pogledamo to ispred šta se dešava, brate. Aj, pusti nju prvo, radi kerovo, znaš. Pa da. Ajde, bre, što se bojiš kerovo, neće na kerovo. Samo... No tam gdje... Kuki samo na mjelo odadre da snimiš. Neću. Brate, gremota. Tuga sine, teška. Ajde, da pućem ništa bolje. Ajde. Tu kablovi mudri struješ ovdje, gledaj, to visi, brate moj. Bilager, to nama treba za travu da kosim. A ovaj trimer, a? Ajde, ne snimim tamo tu kuću, ovo neću da snimam. Ovo je kjer. Ne si, ti se bojiš ovih kjerova, sine? Jer oni su opasni, naš umir, sleđa da napadnu. Pa da. Šta je ovdje neki otpad, brate? Šta je bilo? Mi radimo već. Hm? Ušli smo u zagušenju u bikinu. Ova kola ću da kažem im, neka skloni kola. To su njegova kola. Neka skloni. Pazi, kjeroj se tu ima da ne cepa. Dobro, možda ovaj krovi nije toliko loš, možda može se nešto prepravi, nemam pojma, bro. Čekaj da vidim. Besim to ću. Dok ne vidim. Ne su. Ne Pazi ovako, znači ja ne volim da obećam ljudima ništa, znači mi imamo posla, već tamo radimo jedan projekat, nismo ga završili, imamo tamo još na 15 dana 20 posla. Pa treba nešto kod besima da se radi, ne znam ni ja, imam tvoj telefon, vidjet ćemo nešto da ti pomognemo,
Znači sad ne mogu ti obećati da ćemo doći da ti ovdje uradimo i WC i ono i ovo. Znači treba da prođe neko vreme. A i, razumeš, malo smo i tanki što bi rekao ja, brate, ne bi da se ja nešto gasiram. Razumeš, oko mi u našoj mogućnosti mi ćemo ti pomoći. A ja ću ti reći, sve ćemo mi da se dogovorimo, da vidimo šta kako, šta možemo. Ja ću ti javiti to i to mogu, to i to ne mogu. Imam one, pisala si mi, sačuvao sam ga, tako da razumeš. Ali vidjet ćemo nešto da uradimo, ne znam. Mislim, malo je ovdje, malo je problem ovaj put isto ovdje i za materijal da se dovuče ovdje. Ovo je baš... Ne možeš da prođeš kolima ovdje. Ali bude blato, jesu? Pa blato. A dobro, šta jedan, sa kombi polako, brate. S kombi, brate. Tovaramo šoder, tovaramo kombi, na Đakovi donesemo, nije problem. Pa ne znam kakav je ona u odnosima tu, razumeš, da ne bude problem struja, voda, ne znam. Ima vodu, to je... To tvoja voda? Zajednička, oni ne brane na vodu, to je naša. A da, samo ceo vrlo. Struja je isto naša, isto. I na primjer i ovo kad se bude radilo, gdje će ti raspavaš, brate, ako se bude radilo, na primjer, da? Pa, otići ću negdje po komširu ću raspavam, nema problem. Ću da ih zamolim koliko treba, ću da prespavam za to. Šta da radim, kad me bol tako spavljaš. A, brate, i ako, znaš šta, ozbiljno, evo sad, sad, ne nešto da se, ne zajebam se životami. U kacijenti, brate, Miloš spava tamo, ona može uhoditi tamo. Ma ne, pustiti, žena ima, brate, muža, decu, to nije... Neka ovdje bolje. Znači opet ti kažem, znači ne obećam ti ništa, znači imamo posla, vamo kad završimo, čućemo se, uglavnom sljedeći, ne, ja opet ću ti poslati 2000 nara, ti sad imaš eto, neka vid pomoć od nas. Hvala ti. Da preguraš, ne znam. To je porodici. Mislim, to je generalno od cijele ekipe, znači to je... Eto. Hvala vam, šta da vam kažem, ja bih se kaže, ja sam prezadovoljna ovo što ste mi pomogli. Ništa. Znači vi ste prvi što ste došli da mi pomognete. Koliko god sam pitala za pomoć, niko mi nije pomogao. Sve viče, idi obrati se ovim, idi dobrati. Gde odem, beži odavde, znaš, neće niko da me primi da mi pomogu. Ma znam, teško je, bre. Treba za nešto drugo. Kako zove Maleckova? Milica. Milica. Ništa, eto, na vezi smo. Šta ti kažem, bre, čujemo se za jedno par dana, opet ja ću ti se javiti. Vjerojatno ću ti poslati da ne bi dolazio ovdje. Imaš tu neku poštu, nešto imaš da digneš? Imam. Eto. Evo ovim putem, ko želi, ako hoćeš da ostaviš neke tvoje podatke, pa ako hoće neko da nešto ti... Ja bih željela ko može da mi pomogne, koje mogućnosti. Ja živim s detetom sama. Siromašno, šta da kažem, a ko ima volje i želju da mi pomogne, nek mi pomogne. Dobro, hoće da ostaviš nešto, neki kontakt, ne znam, ime, prezime, neki može, broj da mogu da ti se jave? Može, Jelena Stojanović, 061-63-08-151. Eto, to je to, ništa. Drago mi što su upoznali. Na vezi smo, eto i čućemo se, može? Može. Ćao. Što je besime, čekaju da se slikaju s vama, a? Ja možem. Pa mogu, evo, ako hoće nek slikaju. Alji, se slikaš? Vuki, šta je bro Vuki čovječ, kolika pacovčina, sine. Mogu da ga, da ga ponesemo, da ga... Dobar. Čekaj, svi se slikaju, svi? Ma svi. Jao, Žoharu, molim te, reci mi, ti se ovdje slikaš pola sata već. Ma i više. A, i više? Slikajte se svi zajedno, jedna slika tako najlakše. Grupna. Slikaj, Klari, slikaj ti. Evo, ja slikat ću da sve, daj telefon, daj. I tamo gdje svima slikaj sve. Aj, ko će još? Ajde, slikat ću vas ja sve. Ne gleda se ovom. Ajde, ptičica. Evo je drugi auto, Jugo. Ptičica. To je to, ajmo. Ljudi, idemo. Čekaj, mora, konim auto, pođe čovjek. Besim, ajde. Evo, idem naprijed. Ajmo. Jesmo stigli, Juka, jesmo? Jesmo. Gdje je Žohar? Žohi. Ljubite, brat. Dođi vamo da uradimo odjevu, brad, današnjeg klipa. Da kažemo gdje smo bili, šta smo radili, Juka. Može, ja. Može. Ajde, Žohi, izvolite, pucajte. Prvo smo bili ko lekara, Bog besima. Jel se plašiti ili sam? Jel se boji doktora, boji se vakcine, boji svega? Da, prvo smo u bombolavicu bili. Onda smo bili kod ove porodice. Da im pomognemo za hranu, što su nam se obratili. U Višnjici tamo. Karaburma, Karaburma, sinu. Karaburma. Pa jesmo bili na Pljeskovici isto. Bili smo, jeli smo. Pa da kažem da oni kažu nešto. Najeli smo se. Mislim, pomogli smo porodicu koliko smo mogli.
i to je to. Je bilo zanimljivo, nije bilo dosadno? Nije bilo. Bilo je okej, okay, super. Dosta deca super. Tamo koje su slikala sam. A, to jes, imate veliku publiku. Da, da. Trče, svidio sam slike i to sam primetio. To je bilo pola sata i jaš. Par u mom slučaju da ste vi snimali gore. Da bi samo da kažem lajkujte, šerujte, preplatite se na naš kanal. To nam mnogo znači. Hvala svima koji nas pratite, gledate. Sa god da kažem, ja sam prevarant, buljator, tako da neću kažem ništa. Pao pozdrav.